Gospođo Uzelac, evo nas ponovo na još jednoj promociji Lisci u Pirotu. Da vas čujemo šta sve mogu Piroćanci ovdje da vide, kakve su cene, jeste li generalno zadovoljni akcijama s obzirom da je tradicionalno? Pa, Lisca je već godinama postala tradicija, dolazimo u Pirot i jako smo zadovoljni da dođemo u ovaj grad. Uvijek nas svi lepo dočekate i bude nam lepo druženje ova neka dva dana. Generalno u našoj ponudi budu grudnjaci, donji veš, kupaći kostimi, prateći program, bluze, od svega pomalo što možemo da donesemo, to je samo neki deo našeg asortimana koji mi imamo, donesemo po pristupačnim cenama. Generalno donji veš bude od 200 do 600 dinara, grudnjaci su od 1000 do 1500, kupaći 2000, prateći program je oko 1000 i po dinara, tako da smatramo da za svačiji džep može da se nađe nešto i da Lisca uđe u sve domove u Pirot, da sve žene budu zadovoljne, zavodljive, lepe i da im bude prijatno u našem vešu. Interesantno je da je, da kažem, akcija počela pre otprilike 2 sata. Jeste. I već imate gužvu. Imamo gužvu, baš je onako ispraćeno kako treba i medijski. I ljudi već znaju. Oni znaju da početak juna je rezervisan za nas i valjda odvoje vreme i da dođu i da pazare. I još na kraju, da li uvek odete zadovoljni posle promotivnih dana? Uvek odemo zadovoljni, zato se uvek i vraćamo. Odlično, hvala lepo, pa da se vidimo i do godine. Naravno, svakako zadovoljstvo nam je da Lisca bude tu.